Kišobran? Dođi kod tati, Filipe. Dođi kod tati. Hajde. Filipe. Gde ćeš u krug? Gde ćeš u krug, ludaku? Gde ćeš u krug? Ajde, Filipe. Dođi kod tati. Filipe, dođi kod tate. Gdje ti je tata? Samo mi daj brašno, mama. Ode Filip. Ćeš napolje? Ćeš ti u dvorište na bazen?